Da li će istražni i pravosudni organi okretati glavu posle akcidenta u Pirotu, vidjet ćemo, jer je istraga pokrenuta 28. decembra. Umeđu vremenu pokreće se pitanje opasnog otpada, a nije da ga u Srbiji nema. Prati li zakon stanje na terenu, kako se i šta radi, a šta bi trebalo, Jelena Kikić. Dobro veče! Došli smo da vidimo šta to smrdi od vas. Samoorganizovano, ali uporno, aktivisti inicijative Eko Barajevo prate šta se radi u postrojenju koje tretira otpad u njihovoj blizini. Oni nas pozivaju da dođemo i da obiđemo njihova postrojenja, a kada želimo da razgovaramo o tome što recimo nemaju proceduru, ne sa njima, nego mi želimo isključivo da komuniciramo i razgovaramo sa institucijama. Nemamo mi ništa sa privatnim sektorom ove zemlje. Nas interesuje kako naše institucije štite svoje građane i kako upravljaju ovom zemljom. Pre 5 godina u ataru sela kod Obrenovca pronađena su buraca 25 tona raznog opasnog otpada. Prvi put tad je javno počelo da se priča o opasnom otpadu i njegovom još opasnijem skladištenju. I javnost je reagovala. 5 godina je prošlo, ali pitanje bezbednosti od velikih udesa koji uključuju opasne supstance i dalje nema precizan odgovor. Nažalost, dosadašnje iskustvo pokazuje da se država, kada je reč o ovom problemu, često postavlja kao suprotstavljena strana građanima koji ukazuju na riziku kojem su se našli i dakle kao strana koja gotovo direktno zastupa interese kompanije koje se bave ovim pitanjem, odnosno preradom i skladištenjem opasnog otpada, umesto da bude zastupnik javnog interesa. Poslednje nedelje 2022. u Pirotu su dve osobe izgubile život, a ceo grad bio u vanrednom stanju zbog curenja amonijaka iz prevrnutih cisterni. Šta se prevozi putevima i prugama koji prolaze kroz gradove, građani ni ne znaju. Ja sam pogledao ovu poslednju izjavu o mreži koja je zapravo dokument železnice gde piše gde šta sme da se vozi i tamo i dalje piše da se kroz Vračarski tunel može prevoziti pod posebnim uslovima ovaj opasan teret, tako da pretpostavka, ja sad nisam bio dole, nisam proverio, ali pretpostavka je da se nije ništa promenilo, da se i dalje taj teret vozi tuda. Ja ne znam na koji način grad Beograd može da obezbedi prevoz opasnih materija, osim onih standardnih stvari gde kada se prevozi neka opasna materija da ide pratnja, da se prijavljuje, znate, to su već stvari koje su standardne. Mislite, vi ste sad mislili na železnicu, niste mislili na kroz grad. Pa ja sam mislila i na grad. Kao i kroz grad, pa i na železnicu. Pa ono što je, recimo, sve. Kroz centar grada odavno ne ide prelaz materije od kada je železnička stanica i od kada je Beograd na vodi tu gde sada jeste, više se ne prolazi kroz centar grada. Nekoliko. Ne prolaze kroz centar grada opasne materije. Nikada su kontrola, skladištenje i tretman opasnog otpada u pitanju stvari nisu tako jasne, a zaštita javnog interesa podrazumeva i zakonski okvir koji nije zastareo, kao i koji se poštuje. Za Biljanu Đorđević i otpad spada u važno političko pitanje. Još 2015. godine je formirana radna grupa koja je trebalo da uskladi naše zakonodavstvo sa evropskom direktivom Evropskog parlamenta i Saveta od 4. jula 2012. godine, takozvanom SVS-3 direktivom. Dakle, od 2015. godine mi dalje nemamo usaglašen tekst zakona koji je ušao u skupštinsku proceduru. Po mom sudu, zapravo, kada čujete ovako nešto, neshvatljivo je da se odugovlači sa ovakvom regulativom koja bi onda primorala u stvari kompanije koje se bave preradom otpada ili rudarske kompanije koje kontrolišu rudnička jalovišta da rade bezbednije po građane, njihovo zdravlje, ali i životnu sredinu. Nema smisla, dakle, da nešto što se zove opasni otpad nije prepoznato kao opasnost. Evropska direktiva između ostalog predviđa bezbednu razdaljinu između postrojenja za preradu opasnog otpada i naseljenih mesta, odnosno glavnih transportnih ruta. Ljudi u Barajevu žive, postrojenje u njihovoj blizini tretira opasan industrijski otpad. Ljudi kažu da strepe za svoje zdravlje i bezbednost. Unirisk kaže da ispunjava sve zakonske uslove i da su pod stalnim nadzorom nadležnih. I to tako traje. Ovo nije cilj ukazivanje na propuste ili ne znam ja u tom smislu, nego dajte da za početak rešavamo probleme koji su očigledno prisutni i da predviđamo probleme koji se mogu desiti i da ne dozvolimo da se desi.
dese, a ne da se nekim stvarima bavimo onda kada se to desi. Znači, pozivamo institucije na saradnju. U 21. veku objašnjenje da će vetar raščistiti zagađen vazduh u Srbiji počinje da se shvata kao aksiom, a obećanja vlasti da će u budućnosti biti bolje kao pravilo. Bio u Beogradu, danas imamo nekih oko 100 direktnih izliva kanalizacije u Savu i Dunav. Verovali ne, mi godišnje u Dunav i Savu izlijemo zapreminu fekalije u zapremini 60.000 olimpijskih bazena, što je nešto neverovatno. E sada kada se završi fabrika za preradu otpadnih voda u Velikom Selu, mi ćemo 80% svih tih izliva da ukinemo, što je revolucija kad je Beograd u pitanju. Tako da će ove godine početi izgradnja te fabrike. O tome kako sprečiti da do velikih problema uopšte dođe i kako na njih adekvatno reagovati bez novih zakona, propisa i mera, nastavit će očigledno da se razmišlja tek kada se nešto desi. Samo da ne bude kasno. Jelena Kikić, Televizija Nova.